Dobrodošli u emisiju Razgovor s povodom. Povod za naš razgovor jeste poseta švedskog ambasadora Nišu, gospodina Jana Lundina. On nam je dao neke ekskluzivne informacije i svašta ćemo saznati od njega, ali pre svega on jeste naš prijatelj. Često je gostovao kod nas i uvek se rado odaziva na naše razgovore. Zato smo ga sada malo zaustavili kada je otvorio izložbu ovde u Nišu da nam priča malo o zaštiti životne sredine, ali i o tome gde ide dalje pošto mu prestaje mandat. Dobrodošli u emisiju Razgovor s povodom. Da, mi sad radimo na konačne pripreme pred tenderom za zavod za prečišćavanje otpadnih voda u gradu Niš i to će biti korak napred za životnu sredinu ovde i moći će se bolje loviti ribu u centru Niša i kupati se i tako dalje. To je ipak jedan veliki korak napred i stvorit će se i dodatna radna mesta u tom kontekstu. Ali to znači uopšte i za nas i za okruženje i za celu Evropu, ako smo na putu za Evropsku uniju, da ta vrsta zaštite životne sredine znači svima nama? Tako je, to ima značaj za celu Evropu. Nišava ne prestaje u Nišu, nego teče dalje i ta voda će jednog dana stići u Crno more i treba da vodimo obzir o kvalitetu vode u celoj Evropi i to zaista uključuje i Srbiju. Tako da svima je u interesu da ovde bude bolja situacija što se tiče otpadnih voda i to će sad da se desi. To je najavljeno kao jedno od najvećih postrojenja i najskupljih. Koliko to sad znači uopšte za sve nas i hvala vam na podršci pre svega, zato što i jeste posrednika i sve vreme pratite uopšte tu sve te korake. Ja mislim da će doprinos Evropske unije biti oko 50 miliona evra za ceo ovaj projekat. Tačan iznos ne zna i to zavisi i od tendera, jel tako? Vidit ćemo, ali to su dobro investirane pare, to će za generacije da znači čista voda i znači će i radna mesta. Koliko to uopšte, kao što ste rekli, ostavljamo našoj deci da bude sve čistije i bolje, a ne da kao do sada da sve, sav otpad ide direktno u reku? Baš tako. Tako da je ovo nešto što će skoro neminovno biti bolje, a ne neminovno biti loše. I to je vesela vest. Ili, dobra vest, izvinite. Kao što ste rekli, 5 godina ste ovde i ovo jeste jedan od vaših možda poslednjih susreta sa nama. Kako sada kada se vratite 5 godina unazad uopšte vaš boravak ovde i šta vam sve to znači? Kakve utiske nosite? To je teško pitanje. Ja mislim da što se tiče razvoja Srbije u oblasti kao što je privreda, infrastruktura, vidim veliki napredak i to je lepo. Ne samo Nišu, nego u celoj Srbiji vidim napredak, to je lepo. Što se tiče vladavina prava, ostaju velike probleme i moramo da radimo nadalje na to. Ima puno problema u tom sektoru, neću ući u detalje, ali ima posla. Kako su vaši lični utisci uopšte? Pa lepo, ja sam uvijek oživao u Srbiji, kao što čujete, sam srpski zet već 35 godina i dolazim u Srbiju privatno svaku godinu i ja ću doći i dalje i u Niš ću doći možda i kao šahista, jer volim da igram šah i imate dobre šahiste i ovde. Kako vam ide sa šahom? Inače, vežbate svakoga dana, igrate sa nekim ili kad stignete? Vežbam na internet i na internet igram za moju švedsku ekipu i za Berlin i uživam, to je brzo potesno, ne uspevam baš puno drugoga da igram i uživam. Ono što je lepo sa šahom to je da ne mora čovjek da prestane da igra u određenom uzrastu kao što je fudbal ili tenis, nego možda igra ceo život. A znači za razvoj opšte memorije i opšte za vijuge možda ne? Pa ja se nadam da barem ne kvari memoriju, da. Koliko ste još ovde kada vam mandat i gde idete, ako smete da nam kažete? Da, smem, danas smem. Da ste pitali juče, nisam smeo. Znači ekskluziva? Tako je, od pre par sati postoji publikovana je odluka švedske vlade da me šalju u Sankt Petersburg. Bravo.
Koliko vas to raduje uopšte? To jeste slično, da kažemo, mentaliteti? Pa tamo još bolje igraju šah nego u Srbiji, to je velika stvar, ali Sankt Petersburg je kulturni grad od velikog značaja za region Baltijskog mora i za Švedsku. Tamo ima puno švedske istorije i kao Šveđanin osjećam potrebu da nekako poboljšamo saradnju sa Rusijom, gde su nam odnosi mnogo komplikovanije nego što su sa Srbijom, tako da kažem. I zato su potrebni diplomati i uvijek je lepo biti potreban. Ja govorim dobro ruski i moja srpska supruga još bolji ruski, s obzirom da je ona bila u Moskvi učila klavir. I znači ćemo se mi u Sankt Petersburgu, imamo čak i rusku mačku. Bravo. Zna, ali dolazit ćete povremeno u Srbiju, u Niš, i vidjet ćemo se. Kako ne, ima puno aviolinija iz Rusije u Srbiju i sratit ću ja i u Niš. Puno vam hvala na svemu ovome, ali uvek ste bili otvoreni za medije. To jeste ono da vidite snagu medija i da znate šta to znači, da sve informacije budu dostupne svima nama. Da, ja sam stari novinar, ja znam značaj medije, ja poštujem značaj medije i jedan od problema u Srbiji smatram je da se političari ne ponašaju uvijek kao što treba prema medijama i mi smo vidjeli razne pretnje sa strane političara, vidjeli smo kako se tuku novinari, mislim kako se maltretiraju novinari na razne načine. To je, kad ja govorim o vladavini prava, ja uključujem i odnos političara prema mediji i tu treba raditi dalje, to je jasno. Ali vi ste svakako bili otvoreni i fantastični prema medijima, bili ste i gosti kod nas često i hvala vam puno u ime televizije Belami. Hvala, hvala vama. Puno hvala i sve najbolje. Prijatno.